Zbog velikog interesovanja za posetioce ovogodišnjeg Arsenal Festa iz drugih gradova, organizovan je festivalski kamp koji je smešten na prostoru između Velikog parka i stadiona Čekadača. U obezbeđenom prostoru posetioci imaju mesto za šator, toalet i pijeću vodu, a u neposrednoj blizini hrana i piće prodaju se po povoljnim cenama. Posetioci kampa za 15 minuta stižu do Kneževog arsenala, prolazeći pored brojnih kulturno-istorijskih znamenitosti grada Kragujevca, od Velikog parka i spomen muzeja 21. oktobar do kompleksa Miloše Venac. Izuzetno smo zadovoljni organizacijom i kampom. Baš je fino, sve je fino, eto, u najkraćem. U principu zadovoljni smo, dobro je ovde što ima dosta hlada, što je kamp u šumi, ali tako kažem u parku. I dobro je što imamo pristup bazenima, što dosta olakšava neki komoditet za ovaj neki kamperski život, da tako kažem. Organizacija kampa ranijih godina su bile dosta bolje. Imali su nekih propusta sad, da li zbog brze organizacije ili čega, ali da. Pa zato što je u kampu najbolja ekipa, zbog kampa dolazimo. Inače, svake godine kupimo, tek se pojave karte u prodaji, mi kupimo karte samo zbog kampa, jer ne znamo, ovaj, niko nije najavljen otprilike. Tako da uglavnom zbog ekipe u kampu kupujemo. Divan vam je grad, stvarno vam je lep grad, ono, oduševili smo se i bilo je dosta stvari koje smo videli i koje nismo, ali ne možemo sve stignemo, ali potrudit ćemo se da dođemo opet za to. Ugostitelji ne žele pred kamere, ali kažu da poslednjih par dana imaju popunjene kapacitete i da je interesovanje gostiju prevazišlo očekivanja. U kragujevačkim agencijama za izdavanje nekretnina kažu da su se tokom Arsenal Festa cene smeštaja po osobi u stanu ili hostelu u proseku kretale oko 10 evra po osobi, mada je bilo varijacija u odnosu na opremljenost smeštajnih jedinica i udaljenost od festivalske lokacije, dok su cene za izdavanje stanova išle od 100 evra za noć pa na više. Ko nije rezervisao smeštaj na vreme, plaćao je krevet 30% skuplje, a bilo je i primjera poput gostiju iz Mađarske koji su nam rekli da su zbog nemogućnosti da nađu adekvatan smeštaj po pristojnoj ceni bili prinuđeni da se smeste u gruži i taksi prevozom dolaze na Arsenal Fest.